I naravno rubrika beskorisnih informacija. Danas imam jednu baš beskorisnu informaciju i verovatno se i pitate šta ovo držim u ruci. To je poznato piće Pimms. Poznato uopšte u Engleskoj, pogotovo u ovom delu Engleske i zapravo zaštitni znak Wimbledona, jer vidjet ćete mnoge ljude koji šetkaju ovde, pogotovo kada su vreli dani kao što je ovaj, da piju ovo poznato piće. Inače, u proseku se popije, verovali ili ne, 263.712 ovog ledenog pića koje me je uskratilo danas za 6,5 funti tačve, koje do sada, iako mi je ovo četvrti, peti Wimbledon, nisam probao ni jednom i evo, bit ću danas hrabar pa ću da kucam moj Pimms da vidim na što to liči. Očekujete da je loše, zar ne? E pa zapravo je sjajno.